И pozdrav youtuberi, pozdrav gameri i ljudi gledat kanal Vuk prikažem jednog klipa i ljudi sam znam da kažem preko teko klipa da ovako čudno pričam zato što sam se probudio prije na 10 minuta, ali nema veze. I ljudi sam da, znači u ovom klipu da vam pokažem moj novi YouTube kanal. Znači prvo morate da uđete na ovaj moj zadnji video što sam postavio prije 2 dana i onda uđete u ovaj prvi komentar i evo ga ljudi taj YouTube kanal. Znači, ja ću na tih kanal da snimam onako neke vlogove i tako to. I znači, obavezno pođite taj kanal i subscribeujte se na taj obavezno kanal. Znači, znam da je čudno ima, ali ja ću uskoro da promenim imena. O, Bože, šta ovo pričam. Znači, uskoro ću da promenim ime na ovaj kanal. I ljudi, to je to što se tiče za jednako kratak klip. Izvinite što sam ovako pričao, ali zato što sam se tek probudio. I obećam da ću u zadnje vrijeme da postavim češće klipa, znači ljudi kao znate da u zadnje vrijeme nisam uopšte bio aktivan na YouTube, imao sam dosta obaveza. I ljudi, to je to što se tiče za jednog kratak klipa, ako se barem i malo svi dosite like, a mi se vidimo u sljedeći klip. Ćao!